Startovalo je prvenstvo prve rukometne lige Vojvodine, a u prvom kolu šidski rukometaši su bili domaćini ekipi Hercegovine iz Sečnja. U veoma borbenoj utakmici, odigranoj u sportskoj hali u Šidu, gosti su bili uspešni sa rezultatom 33-28. Kapiten Hercegovine Veselin Vučković ističe kvalitet domaćih rukometaša i šidsku publiku. Očekivali smo tešku utakmicu. U Šidu je uvek teško igrati. Ekipa je dobra, mlada, poletna, kapiten Milošević i mladi momci igraju odlično. Mi smo se spremili, kasno smo malo počeli sa pripremama, tako da smo sve vreme radili na fizici, nismo toliko igrali, vidjeli ste napad, nam nije toliko, ali smo, Bogu hvala, trčanjem i nekom mladošću uspjeli da napravimo neku prednost koju smo održavali sve vreme, vidjeli ste, pratili ste rezultat, imali smo sve vreme visoku prednost, 4-5 razlike i igrali smo pametno do kraja i mislim da smo zasluženo pobedili. Šta reći o domaćinu? Domaćin? Iskreno da vam kažem, ja uvek volim da igram ovde zato što ima publike, zato što uvek ima mladih igrača, talentovanih. Evo, nažalost, mladi Medic se povredio, ali kažem, Šid uvek je bio rasadnik talenata, mladi Lazić je otišao u Partizan, tu su isto mladi momci i kažem, uvek je drago igrati ovde, lepo igrati ovde. Koliko je utakmica bila borbena, potvrđuju isključenja na obe strane, a kapiten Radničkog Miloš Milošević u proteklom meču Kaš. Utakmica sa velikim očekivanjima, tako i Savez najavio. Ekipa Sečnja pojačana sa novim stručnim štabom, sa novim igračima i sa njihovim starim koji su uvek pokazali tvrstu igru kako na gostujućem, tako na domaćem terenu. Puno se očekivalo utakmice, puno se i dobilo. Jedna utakmica puna tempa, puna jakih duela i na našu nesreću mi smo izgubili ovaj meč. Mi smo ušli neočekivano oslabljeni, jedan od najmlađih i najboljih igrača naše ekipe se povredio toko ove nedelje i nismo uspeli da se bez njega naviknemo novi sistem igre, što je protivnik iskoristio i već u prvom poluvremenu stekao određenu prednost. Pred kraj utakmice smo došli do šanse da ih stignemo, ali falilo je malo sportske sreće i čestitao bi protivniku na jednoj izuzetno dobroj utakmici, taktički, tehnički i onako, i odbrani napad i zasluženo su pobedili danas. Prisustvo publike na meču u sportskoj hali u Šidu potvrđuje da rukomet ima veoma bogatu i dugu tradiciju.